Momci, ja znam sve o vama, objavljivali smo na portalu, međutim, nisam imao priliku da vas čujem malo. Dok ću, ajde, čujem prvo tebe. Razgovarao sam i s tvojim ocem, čitao tebi dosta, gledao i klipove, imao si onu odličnu odbranu protiv Partizana, je li tako? Tako je. Koliko vreć vremena prošlo? Pa ima više od 10 dana. Ajde, prvi utisak. Pa ništa, evo, tu sam se priključio taboru Piroćanaca, za sad su prvi utisci izvanredni, to je ono što sam i očekivao, znam gde sam došao. Došao sam da pomognem ekipi, kao i ekipa meni, ovo je kolektivan sport koji izbacuje pojedince, tako da svako mora da da maksimum i onda naravno iz toga iskaču pojedinci. Ja se nadam da će biti ovo sve okej, okay, profesionalno se radi, za sad imam samo reči pohvale za struku kao i za celu organizaciju fudbalskog kluba Radnički Pirot. Kad si krenuo ka Pirotu, šta ti prvo palo na pamet? O Bože, gde sam krenuo? Buku me neka sećanja iz detinjstva, da, bio sam tu na nekim odmorima sa roditeljima, tako da sam bio upućen u Pirot i znao sam, ali opet ovo je sad nekako drugačije kad dolaziš da znaš da ćeš ostati tu neki period, ali sviđa mi se ovaj planinski predeo i priroda, mnogo lepše. Da, ti si iz Ravnice. Da, pa ja sam navikao na Ravnicu, ali evo... Fino i kotline, fino, ljudi dobri. Kako ne, Po devojkama ništa neću, te pitam. Dobro, za sad je sve okej. Pa da. Vlaović, jesi ti Crnogorac ili? Crnogorac. Dobro, tebi ovo nije čudno ovde, ove planine. Nije, navikao sam kod nas. Ti si navikao? Jeste. Na kamen? Navikao kod nas. Dobro, za tebi isto, prvi utisci neki? Pa prvi utisci odlično, momci su me, ekipa me korektno primila, zadovoljan sam, treninzi su odlični, to je to. Marko Vidojević, moj drug koji je bio ovde, te hvalio, kaže da si dobar momak. Dobar čovek i da si talentovan i da bi mogao ovde da odigraš. Pa, na terenu ću pokazati sve. I da sve za sada, dobro? Da, sve super. Drugo? Ajde, hrana. Grad, sve super, hrana, sve zadovolja, svi su mi super primili grad, sve. Za devojka neću ocepiti. Sve u redu. O tebi mi je pričao Mićo Vidanović, ortoped, Piroćanac u Subotici. Ja sam mu dao zadatak da te malo proveri. Sve, super si đak bio. Tako je, pa proveo sam dobar deo života tamo, eto 7 godina sam bio tamo, stvarno nije malo prošao. Sve znamo tebi. Tako i mlađa kategorija do prvog tima, ali eto, tako je kako je i mislim da je ovo pravi pogodak. Dobro, momci, dobro došli. Ništa, hvala i vama. Vojte računa, devojke su ljubazne, fine. Šalim se, vama je osnovni posao da... On se smeje, malo sumnjičava. Da, stiri se. Zbog brade? Neću vas pitam gde izlazite da ovo ne čuje. Vidimo se, već sutra imate prvu utakmicu. Da, tako je. Ajde, sve najbolje. Ćao.